iskreno, pre svega. Drugo, stvarno sam jako ponosna što sam bila kapitan ove ekipe. Sigurno da smo dali sve od sebe i to je ono što je rezultiralo na kraju. Drago mi je što su devojke od početka do kraja igrali sve snage i to je ono što nas je i čekalo u ovoj petoj utakmici. Borile su se do kraja, ja sam jako, jako ponosna na to i zato smo i osvojili titulu. Pa kako ne, ali opet kažem, to je zajednička nagrada, ništa ne bih uradila bez ovih stvarno divnih devojaka koje su odigrale na najvišem mogućem nivou kada je najpotrebnije bilo.